kada mi je najteže, ne idi od mene. Ja tebe volim, Ana, ovo nije prvi put da me napuštaš, da nađeš drugog dečka da se zabavaš, a ja volim te, ne mogu bez tebe, zato čutim i trpim se. Kad malo ne biraš se, želiš da raskineš, nedelju dana ne prođe bez svađe i sve tako to se vama ponavlja, a ja te volim najviše na svijetu. Dosta mi je da ja plačem u životu, da tugujem sve jače, želim samo malo da se opustim, da nešto lepo ja doživim. Dan za danom sve gore je, ti si počela da me ucenjuješ, ja tebe mnogo volim, veruj mi da me mnogo bolim. Znam da nama došao je sada kraj, ti ideš od mene, ja ostajem sam i sve je uzalud kada ja volim tebe, bez tebe mala ne živi mi se. Nekad razmišljam što smo prošli ti i ja, da li ponekad sjetiš se na naše dane jedina. Sada tužan sad, a šta mi to malo vredi sad, kada ne mogu ja da te vratim, ti si sada njegova. Sada tužim sad, a šta mi malo povredi sad, kada ne mogu ja da te vratim, ti si sada njegova.